A zašto su se vodili ratovi, pogledajte, Prvi svjetski rat započeo u Srbiji, odnosno atentatom na Ferdinanda, jer su nasilno oteli i okupirali srpsku teritoriju. Pogledajte, Drugi svjetski rat takođe je krenuo iz Srbije. Srbija je stalno u centru pažnje, zašto? Zato što Srbija neće da bude kao okolni narodi, drži do nekog morala, dostojanstva, do čojstva i tako dalje. I onda, ako se pojavi neko ko se usudi da se suprotstavi svetskim moćnicima, on će biti na udaru, ali to nije sada, to je bilo kroz celu istoriju. Vi kad čitate u Bibliji, sve Božje proroke su proganjali, ubijali. Kada se desio državni udar u Srbiji 5. oktobra 2000. godine, svi srpski junaci, mesto da budu odlikovani, da budu počastovani, oni su uhapšeni, isporučeni dželatima. Tako da, ako vi krenete da promovišete patriotizam, moral, požrtvovnost, junaštvo, dostojanstvo, vidite da u Srbiji, Srbija je zemlja u kojoj sve vere i nacije mogu da žive, nije to danas, tako je bilo kroz celu istoriju. A da li vi promovišete patriotizam, da li ste vi za to, ali tako? Ja sam za to, ali ja sam za jedan ne navijački patriotizam, nego na biblijski patriotizam. Znači, ako neko hoće... A šta znači biblijski patriotizam? Evo, sad ću baš sam to htio da kažem. Znači, ako neko hoće da kaže ja sam Srbin, i mi Srbi smo najbolji, i mi Srbi ovo, mi Srbi ono. Postoje tu određena pravila. Pusti, ako ti hoćeš da pokažeš da su Srbi najbolji, pusti da drugi to kažu o tebi. Da drugi to kažu o nama. Ne da mi pravimo pamflete, mi Srbi smo najbolji. Nego da se mi istaknemo svojim moralom, gostoljubivošću, požrtvovnošću, jakim porodicama. I da onda, kako kaže u Bibliji, kaže Bog, i ako budeš živio na takav način, videće okolni narodi i reći će, veliki je ovo narod, kakve dobre zakone i uredbe imaju. Tako da mi treba da se, ne da se mi hvalimo, nego da mi živimo na jedan ispravan način, kako je govorio jedan drevni teolog, on je rekao, ja sam se trudio da živim najbolje što sam mogao. A koji je to najbolji način, ispravan način? Da li je uopšte moguće da svi žive na takav način? Pa Isus Hristos je pokazao da mi ne moramo uopšte da grešimo u životu, ako se borimo. Nije problem kad čovjek pogreši. Čovjek treba da se podigne i da nastavi da se bori. Idemo jednu pozitivnu tendenciju. Bog ne očekuje od nas da mi budemo savršeni i da budemo bezgrešni, ali da pogrešio si, ok, podigneš se, nastaviš dalje da se boriš. Ako si nekog povredio, izviniš se i nastaviš da se boriš. I jedni druge da postičemo da budemo bolji. I ja sam odrastao u porodici, u kući gde je moj otac bio ovako vrlo tradicionalno, konzervativno, odrastao sam uz gusle, u priče o mom poreklu znamenitom, po 22 pasa unazad sam znao na pamet i znam i sad da nabrojim i ko su bili ti ljudi. I sada se nekako vraćate tim precima, živite negde. Pa ja to živim već, ja to živim više od 30 godina. I u tom konceptu života u kome sam odrastao, ja sam 92. bio dobrovoljac na frontu, ne da bi primao tamo platu i da bi nešto oteo, nego da bi branio narod od agresije, treće agresije u 20. veku. Posle rata sam video da se protiv nas vodi jedan mnogo suptilniji i opasniji rat.